pomoć! Neko je ukrao Paunu Neko je Mobelu! vezao hobotnicu! Zebri ukrao pruge! Kad se u zoološkom vrtu zločin desi, svi krivca tražite. Ko je na pravom tragu uvek Sherlock Jak. Sherlock S Jak! njim je uvek Hermiona, slučaj nije lak. Ako zalutate, naći će vas Sherlock Jak. Tomu Lula i Pelerina! Pažljivo sve posmatra i nije naivan. Ne možeš ga zavarati. Juriš na istinu. Sherlock Jak. Sherlock Jak! Hoćete li vi otkriti pre Sherlocka ko je isekao pingvinovu kolekciju? Dobro jutro, Sherlocke. S Tomu Lula! Još se nisi obukao. Ne, imam rupu na pantalonama. Nisam znala da znaš da šiješ. Nisam ni ja, u stvari ne znam. Čak ni pravedno pero nije uspeo da me nauči tu plemenitu veštinu. Pa, mladi učeniče, najzad si savladao umetnost krpljenja. Ne, ali u umetnosti previjenja sam postao majstor. Moraš da znaš gde su ti granice. Moje je šivenje. Moja nije. Mogu li da ti pomognem? Sa zadovoljstvom. Sherlock Jak ovde. S Tomu Lula i Pelerina, juriš na istinu. Hermiona dužnost zove. Tačno na vreme. Završila sam. Izvoli. Bez uvrede, Hermiona, ali kad neko uzme da šije, obično zakrpi rupu. Pa tvoja igla nije kvalitetna, a pantalone su ti stare. Daj mi profesionalni materijal i sašiću ti nove. Nema problema, potrebni smo pingvinu. Kod njega ćeš naći sve što ti treba. Znači ti lepi izrezi ne treba da budu tu? Nije pošto. Neko mi je upropastio letnju kolekciju. Katastrofalno. A šta misliš, kada je počinjen zločin? Ne znam, celu noć nisam spavao i nisam napuštao radionicu. Vrlo čudno. Kao i tvoje novo odelo. Potpuni modni kraj sveta. Izvini, ali jedini čisti par pantalona mi je pocepan. Ja ću mu napraviti nove. Možeš li da mi pozajmiš malo materijala i konca? Naravno, pa ovo je kuća mode. Čudno, ovo su zmijine naočare, sigurno ih je zaboravila posle poslednje probe. Izvoli konac, materijal i igla. Vrlo zanimljivo. Hermiona, zločinac je očigledno dobar u krojenju tkanine i koristi posebno oružje. Vidi. Cik-cak makaze. To sužava broj osumnjičenih. Dobro zaključivanje, Hermiona. Da li znaš ko u vrtu ima ovakve makaze? Osim mene niko. Mogu li da pogledam? Izvoli. Izvešću mali eksperiment. Nema problemaski. Ali šta to radiš? Babuška, moja pamučna letnja haljina sa satenskim ukrasima. Nema razlike. Ovi izrezi su napravljeni tvojim makazama. Kako je to moguće? To ćemo da otkrijemo. Vratit ćemo ti makaze posle istrage. Imam još jedno pitanje. Da li znaš ko bi hteo da ti uništi kolekciju? Naravno, ona 3 užasna manekijena. Čekaj, pokazat ću vam. Sa gorilom, svaka proba je noćna mora. Svu odeću sam morao da prepravljam. Zabolio sam zmiju da reklamira čarape, odbila je. Nema osjećaj za modu. Čivava bi bio sjajan dečiji maneken, ali rekao je da je prestar. Iznervirao se i valjao se po podu. Znači, gorila, čivava i zmija. Zvaću zmiju da dođe. Tako možemo da joj vratimo naočare. A ja ću da ti napravim novu odeću. Nešto što je elegantno, ali ne previše otmeno. Nešto ležerno, ali zgodno. Opušteno, ali moderno. Kako ti kažeš? Dobro, sad idite, imam posla. Ove cik-cak makaze baš dobro seku. Tek tako odmah krojiš? Nisi mi uzela mere? Odlično te poznajem, Sherlocke. Kako ti kažeš? Sherlocke, kakav je to urnebesni izgled. Privremeni, draga zmijo. Imam mali problem sa pantalonama. Baš kao i pingvin. Da, čula sam za to.
Zvao sam te da dođeš zato što imam nekoliko pitanja. Ne, ti nemaš pitanja. Pa ne, valjda nemam pitanja. Želiš da odem? Sve je u redu. Možeš da ideš, sve je u redu. Uhvatila sam te na delu. Ne, nisi me uhvatila. Sad je dosta. Odgovorit ćeš mi na pitanja i tačka. Polako, držim te na oku. Šerluče, probudi se. Stomulula, zmijo, zaista nije lepo kada tako nekoga hipnotišeš. Izvini, to je jače od mene. Pingvin kaže da si besna na njega. Naravno da jesam. Hteo je da reklamiram čarape, a imam božanstvenu liniju. Mogu da nosim bilo šta, visoke štikle, haljine, šta god. Ali da li si dovoljno ljuta da bi mu isekla letnju kolekciju? Kada smo kod toga, molim te uzmi one makaze sa stola. Ali ja nemam ruke. Zmijo, uzmi te makaze! Ups. Eto. Sad ih upotrebi. Hej, moj materijal. Eto ga, bolje ne mogu. Hvala ti, Zmijo, bit ćemo u kontaktu. Savršeno, vidimo se. Tvoje buduće pantalone su uništene. Ali u redu je. Imam ideju. Kako ti kažeš? Klot, frket, klot, frket, klot, Vunene frket. pantalone, sigurna si? Klot, frket, naravno, bit će savršene. Zar nisam skroz otmen, drugari? Da, Gorilo, banana je baš lepo ispala. Hvala, zato sam ljut na pingvina. Nije uvideo moj modni talenat. I sad mi je dosadno. Zato praviš papirne lutke? Da ubiješ vreme? Tako je, obožavam to. Šta misliš, a? Baš i slatko. Nešto bih te zamolila, Gorilo. Želim niz papirnih lasica, ali da koristiš ove makaze. Možeš li to? Naravno, dušice. Izvini, nije dobra veličina, odgovaraju mi samo najveće. Hvala, Gorilo. To je sve za sad. Evo ga. Uspešno obavljeno. Vrhunske nove pantalone. Hvala, Hermiona. Ali da nisu malo velike? Nipošto, tako se nose. Pitaj pingvina, to je veoma moderno. Kako ti kažeš? O, stani, viri ti končić. Oh, idemo kod posljednjeg osumnjičenog čivave. Šta je bilo? Istraga, gospodine Čivava. Čuo si da je neko uništio pingvinovu letnju kolekciju? A da, moja savest je čista. Iako mrzim tog nesposobnjakovića koji me tretira kao dete. Ali ponekad se stvarno ponašaš kao dete. Nije istina. Tužit ću te svoje mami. Hajde, smiri se. Hoćeš li nešto da nam isečeš? Dobro. Aj, ja stomugula! Smiri se. Tako se ne koriste makaze. Hvala ti, Čivavo. To bi bilo sve. Hermiona, sve je u redu. Znam ko je krivac. A vi, mladi detektivi, ako ste pažljivo pratili, sigurno ste već shvatili. Da se podsjetimo. Neko je uništio pingvinovu lednju kolekciju. Odeća je vrlo precizno isečena cik-cak makazama. A osumnjičeni su 3 nezadovoljna modela. Gorila, Zmija i Čivava. Pa, da li ste našli krivca? Slučaj je jednostavan. Znamo da je krivac izuzetno vešt i da može da koristi pingvinove cik-cak makaze. Gorilo, ti voliš da seckaš i to ti baš dobro ide. Hvala, druže. Ali da li si mogao da isečeš pingvinovu kolekciju sa onako malim makazama? Čivavo, tvoje ruke su veoma male i možeš da koristiš pingvinove makaze, ali previše si nervozan za tanke rezove koji su upropastili kolekciju. Ja, nervozan? Sad ću da ti pokažem ti jedan jače. To ne bi bilo pametno.
A ti, Zmijo, teško ti je da koristiš makaze repom. Da li si mogla da isečeš pingvinovu odeću? Naravno da nisam, rekla sam ti da nisam ja. U pravu si, nisi ti isekla letnju kolekciju. To je bio sam pingvin. Samo je on dovoljno talentovan za onako nešto. Molim, to je potpuno laž. Ne, istina je. Ali to si učinio pod hipnozom. Hipnotisao te je stručnjak. Nije li tako, Zmijo? Zato što si krivac ti. Šta? Tako je. Bila si besna na pingvina zbog reklame za čarape. Kada je bio sam, hipnotisala si ga. Tako je pingvin u stanju hipnoze umetnički isekao sopstvenu kolekciju. Žao mi je, priznajem. Čekate odgovarajuća kazna. Kazna? Misliš? Ja sam nedužna. Ti ćeš me, Sherlocke, osloboditi. Svaka čast, Hermiona. Zmijo, vreme je da priznaš zločin i prestaneš sa hipnotisanjem. Izvinite. Imam fantissimo ideju. Ono što nije u modi je moda, Zmijo. Moda je ono što ja stvaram i nosim. Ono što drugi nose nije dobro. Daj mi iglu. Sherlocke, iznenađenje, imam poklon za tebe. Za mene? Jao. Wow, sjajno! Nadam se da ti odgovaraju. Savršene su, stvarno ti dobro ide. Zapravo, pingvin ti je to sašio. Da ti se zahvali. Ma vidi ti to, onda su ovo moderne pantalone. Udobne i elegantne. Savršene su. O ne! Daj mi ih, zašiću ih. Ne hvala, dobre su i ovako. Rupe su modernissimo. Uloge tumačili Marko Mrđenović, Jelena Stojihović, Sofija Juričan, Lako Nikolić i Milan Tubić. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Jasmina Andrić. Songove priredila Dragana Micković. Za Minimax produkcija Studio.